Radost, svetlost, prvi deo. On se kupao u svetlosti. Jednom sam kasno uveče došao u keliju starca Porfirija i našao sam se u nedoumici. Očekivao sam da ću ga zateći izmučenog posetiocima, ali on je izgledao sasvim čilo i odmorno. Njegovo lice podsjećalo je na rumeno lice deteta koje se tek probudilo nakon dugog sna. Nikada ga još nisam video takvog, međutim, ono što me najviše zadivilo bila je čudesna svetlost kojim je bilo okruženo čitavo njegovo telo. Ovo blistanje je posebno snažno bilo oko glave. Kelija je bila jedva osvetljena jednom svećom i svuda su padale senke koje su se pomerale kako je plamen sveće podrhtavao. Sve je bilo pogruženo u senku osim starca koji se jednostavno kupao u svetlosti. Prvi put sam video takvu svetlost koja se može nazvati neveštaštvenom, nematerijalnom i nestvorenom, jer ona nije ličila ni na jednu prirodnu ili veštačku svetlost, niti se potčinjavala zakonima svetlosti i senke. To nije bila svetlost koja je oca Porfirija obasjavala s polja, kao na primer svetlost sveće, nego nešto kao svetlost koja se iz starca izlivala izvan njega. Ništa mu nisam rekao o toj svetlosti jer su me obuzeli strah i trepet. Starac je kao i uvek bio preispunjen očinskom ljubavlju i još jednom je svojim rečima utehje uneo spokojstvo u moju dušu. Šta da učinimo da bismo zadobili radost? Šta da učinim, starče, da bih u životu zadobila radost? Čitaj sveto pismo, idi u crkvu, trebalo bi da imaš duhovnika, pričešćuj se. Jednom rečju budi dobra hrišćanka. Tada ćeš pronaći onu radost za kojom tragaš. Vidiš, ja sam sada bolestan, ali sam srećan. Tako ćeš i ti, čim se malo približiš Hristu, zadobiti radost u životu. Otvori vrata da bi propustio svetlost. Ne pokušaj da iz sebe isteraš ono zlo koje postoji u tebi. Biće bolje da otvoriš vrata kako bi propustio svetlost, a svetlost je Hristos. Tada će sve ono mračno što živi u tebi otići samo od sebe. Da bi isterao mrak, ne treba da mašeš rukama. U cijelini posmatrano, otac Porfirije nije želeo da se udubljuje u ono što je negativno. Naprotiv, uvek je stremio onome što je pozitivno i svetlo. On je govorio: zamisli da ti, nalazeći se u mračnoj prostoriji, počneš da mašeš rukama pokušajući da isteraš mrak. Nećeš ga tako isterati. Otvori prozor da bi odaju ušla svetlost i tada će mrak sam iščeznuti. Samo svetlost može da protera tamo. Pažljivo čitaj sveto pismo žitija svetih, dela svetih otaca, jer to jeste svetlost koja proteruje mrak. Starac mi je više puta navodio ovaj primjer.